A nastavljamo dalje sa sadržajem naše emisije. Broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-265-0485. Ja sam bila slobodna da kažem da će mi se pridružiti i pridružio mi se najbolji ginekolog u zemlji, dr. Vanja Milošević. Dobro jutro i dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan, kako ste, Vanja? Nama je već odavno dan. Dobro, malo umorno, ali dobro. Kad god dođemo ovdje kod vas, osjećam se stvarno prijatno i kao kod kuće. Hvala vam što ste došli. Evo, ja sam najavila da ćemo pričati o tim nekim zabludama koje vladaju u narodu pre trudnoće, ali i za vreme trudnoće, kada neko ostane u drugom stanju. Sada malo čas smo vi i ja razgovarali o tome. Vi ste mi rekli da je najveća zabluda koja uglavnom dovodi do nekih loših posledica, da od jednog seksualnog odnosa žene ne mogu ostati trudne. Da, to je možda jedno od najvećih zabluda, da žene uglavnom misle da taj jedan nezaštićen odnos, znate, po sistemu jednom se desio, pa valjda neće mene, ali u prirodi često nam se nešto dešava kada baš ne želimo da nam se desi. Tako da ta jedna zabluda je nešto što nama ginekolozima često i na izvestan način daje razlog da se sa tim pacijentkima ozbiljno razgovara i priča, jer evo, nisam bio par dana u zemlji pa gledao listam svašta se dešava i u državi i u našem narodu. Čak vidim, jedna od velikih stvari je da su i dve doktorke osuđene danas pravosnažno, ginekolozi, dobri ginekolozi. Znate, ovo je vrlo ozbiljan posao, vi ste u šali možda rekli najbolji, ja često kad ode vani kažem ja sam najgori, zamislite kako onda, kakvi su oni drugi koji ostaju. Ja se nisam šalila, moram da kažem. Dobro, u svakom slučaju ovo je ozbiljan posao i sve te zablude o kojima ćemo pričati danas ponekad mogu da budu mnogo ozbiljne. I te zablude često dovode u situaciju ženu da o svom zdravlju se najčešće i povedu računa da kada mi je najviše ugrožen. Da li je istina da, to je evo jedan tekst koji sam pročitala, da najlakše možete ostati u drugom stanju ako radite na tome svaki drugi dan? Ne, da vam kažem nešto, to je onako slikovito, ali ono što po prirodi stvari se dešava je da kod svake žene u svom ciklusu, znači u onom periodu između dve menstruacije, mi to nazivamo taj period, postoji prosto vreme kada se dešava ta ovulacija i to je najčešće ako su u ciklusu i redu negde oko na sredini ciklusa, oko 14. dana. I onda su odnosi u tom periodu, mi kažemo dva dana pre ili dva dana posle toga, oni rizični, rizični u smislu da tada se najčešće dešava trudnoća. Međutim, i to je jedna od zabluda, dobro ste primetili, jer se ženu onda uglavnom vezuju za taj termin, taj datum. Ali to je, kažem, samo kod žena kod kojih su ti ciklusi redovni. Kod ostalih, postoje dijagnostički postupci kojima mi možemo da utvrdimo tačno vreme ovulacije ili približno tačno, i onda to je onda najveći problem za muškarca, to što tada moraju da budu spremni. Da. A to je malo i psihološki problem. Tako da, kažem, postoje metode, razne inseminacije, kada mi to ciljano radimo, upravo u slučajima kada se ne desi to spontano i prirodno. Da li žene mogu ostati trudne tokom neplodnih dana? Ne mogu. To je prosto, priroda je tako udesila. Jedna od zablude je da ona u stvari ne zna kad su plodne, kad neplodne, pa onda pripiše verovanju, nekim zabludama, ali žena može da ostane u drugom stanju samo kad su i plodne dane. Tad je ovulacija, tad je spremna jajna ćelija, vitalna, spremna da bude oplođena spermatozoida. Da, pitam vas zato što sam listala baš juče neke forume, pa sam negde izdvojila to što žene najčešće postavljaju kao pitanje. Da li mogu ostati trudna ukoliko u vreme trajanja menstruacije? Da li mogu ostati trudno vreme neplodnih dana? I tako dalje, i tako dalje. Da li neke vežbe mogu da nam pomognu ukoliko ne možemo da ostanemo trudni, pa sada neke specijalne vežbe koje nam se plasiraju u novinama, radite ovo, podignite noge gore i tako dalje. To je ono po sistemu
šta bi mi želeli da nam se desi, ali do oplodnje je to jedan vrlo složeni proces koji mi lekari često ne možemo da razumemo u pravom smislu reči, potrebno da se poklope mnogo toga. Čak i to, kada su sve dijagnostičke metode ukazale da ne postoji nikakav fiziološki razlog da se to ne desi, kada su i brisevi u redu, kada je dobar spermogram, pa se to opet ne desi. To mi slikovito volimo, kažemo, to je kao one puzle koje treba da se sve poklope. Ovo o čemu vi pričate, higijensko-dijetetski režim, određena fizička aktivnost, sve je to nešto što može sigurno i sigurno na izvestan način doprinosi da do tog plodnje dođe lakše. Dobro. Ali da to bude jedini razlog zbog čega će se desiti ta oplodnja ili da dođe do trudnoće, sigurno nije. Ali, znate, ono, po sistemu, ako vodiš računa i vodiš jedan zdrav život, sigurno da će ti se manje komplikacije u životu desiti i lakše ćeš doći do nekih stvari koje želiš. Ta trudnoća je neretko i sam čin dolaska do trudnoće često skopčan sa mnogobrojnim predrasudama i tim zabludama o kojima ćemo danas pričati, pa onda se žene uglavnom troše silnu energiju i vreme, a vreme ponekad dragoceno, zavlačeći se tim nekim sporednim stvarima, a onda gube ono dragoceno vreme kada treba temeljno i jasno da postave problem. Jer zato i apelujemo, ovo je ozbiljna stvar, trudnoća je ozbiljna stvar, uopšte zdravlje je možda i najvažnije. Ja prosto ponekad tražim razlog da li da dođemo i pričamo o ovim stvarima u jeku svega ovog što nam se dešava, pa onda uhvatim, ako išta ima važnije u ovom trenutku to zdravlje, recite mi, pa da mi pričamo o tom drugom, ali kažem, često se setimo tog zdravlja onda kada nam je ugroženo, pričamo o trudnoći na jedan onako trivijalan, onako lepršav način. Vidite, novine su ponekad pune svega poluoglasa, oglasa, lečenje na ovoj, na onaj način. Mislim da tu država mora da povede računa, jer kažem i apelujem, zdravlje je jako dragoceno i važno da bi ga tek tako rabili i o njemu pričali na onako ponekad neozbiljan način. Imaju nekoga na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, također poštovanje. Izvolite. Pozdrav za vas, za goste u studiju. Ja sam jednom prilikom postavila pitanje za vaše urednika Miloša Stojkovića. Dobro. Da li je moguće? Jer ja ne želim da podcenim, naprotiv, ova tema je veoma važna, veoma, veoma važna. I to je sve u redu. Dobro. Ali mene lično, a mislim i u nedostatku dnevnoj politici i kontakt emisija, jedina je vaša, takva, tako koncepirana. Ja sam htjela odgovor, u stvari, postavila sam pitanje, očekivala sam odgovor da li je moguće da gledalci dobiju malo više prostora za postavljanje pitanja političarima, uz dužno poštovanje svim ostalim vašim kvalitetnim sagovornicima, ali takvo je vrijeme da mene lično više interesuje dnevna politika i ova vaša emisija je tako koncipirana uz goste iz dnevne politike. Dobro. Iz dnevne ili šire. Dobro. I da gledalci imaju prilik, pa ja očekujem u nekoj emisiji, u nekoj, ako se gospodin Stojković, ako imate prostor umjesto repriza, neka bude u večernjem terminu kod nekog, ja ne gledam RTS, iz vaših emisija saznam šta se dešavalo na Pinku, tako da... Eto, dobro, vi biste voljeli da malo čujem, više ima gledam... emisija u kojima bi gledalci mogli da postavljaju pitanje političarima, ako sam vas dobro razumela. Da, možda ne suvislo, ali istrpite nas, obične gledalci, jer to su potencijali glasači ove nakaradne vlasti. Mi se trudimo da vas informišemo na najbolji mogući način, da uvek nekako govorimo istinu, kako mi, tako i naši sagovornici. Tako da, eto, u ovoj emisiji zaista se uvek možete javiti i postaviti pitanja političarima, ali zaista morate priznati da je naša televizija po tom pitanju pa jedinstvena, mogu tako da kažem. Ne možete baš se javiti na svim televizijima i pričati. Slažem se da je jedinstvena, ali eto, to je moje pitanje, da li je moguće, očekujem neki odgovor od uredništva, da li je moguće da bude više prostora, pa magar u onom terminu kod je dnevnik RTS-a, 6 sati, 7 sati, 8 sati,
Bili biste gledani, isto biste bili gledani. Dobro, hvala vam na sugestiji. Evo, ja ću pitati Miloša pa ću vam odgovoriti u toku emisije. Može tako? Pretpostavljam da može. Hvala što ste se javili. Pa ovo je jedan kraći komentar samo. Prosto ova emisija jeste koloritnog tipa, lepršava sa temama koje se načinju, koje su vrlo bitne i važne, ali ovo otprilike oslikava zbog čega se mi možda i nalazimo u ovakvoj situaciji. Divna gospođa koja je ta želja za dnevno političkim situacijama vrlo važna i bitnija, čak bitnija od zdravlja, i onda je to možda i odgovor, i posle toga prosto čovjek ne zna i da li da daje komentar. Slučajno sam sinoć sedao pored jednog divnog prijatelja koji živi u Milwaukee u Americi, koji mi je onako slikovito rekao, ne zna ni ko je potpredsjednik Amerike. Naš čovjek koji 20 godina živi. I to vam je onda objašnjenje za sve ovo što nam se dešava u životu. Ja sam recimo jako ponosan što smo baš u ovakvoj emisiji, u ovog tipa, načeli teme koje tek sad dobijaju neku realizaciju. Znate, nisam bio 7 dana u zemlji, ali sam bio informisan pa sam čuo da je upravo priča o borbi protiv karcinoma grlića dobila jednu zvaničnu formu, da je Ministarstvo zdravlja potpisalo ugovor upravo sa tim RTS-om koji je nas sad prozvala, da se te emisije ovog tipa zvanično, da borba protiv raka ne bude sporadična, da se svodi na to SMS poruke i borba tako što se uplaćuje novac nekoj deci koji idu, ili odrastima, znači sve jedno, koji idu u inostranstvo. Prvo što iskreno mislim da većina, ako ne i svi problemi, mogu da se reši u ovoj zemlji ako se želi, posebno kad je medicina u pitanju, tu sam vrlo jasan. Drugo je da to ne bude sporadično, da se, kažem, na takav način vode akcije od slučaja do slučaja, da se onda uključuje i celo društvo, vi mediji, mi doktori, nego da to bude jedno sistemsko rešenje. I bio sam stvarno, verujte mi, iskreno zadovoljan i negde ponosan što je to ono o čemu smo mi pre 3-4 godine pričali, sad dobilo formu. Pa sam na kraju čuo čak i intervju našeg predsjednika države koji je rekao u jednom trenutku da sve ovo što nam se između ostalog dešava je krivo, i to što mi nismo vodili računa o našem natalitetu, da je 50-ih, 60-ih godina bilo slučajeva kada su naše žene po 5-6 abortusa imale, te iste Albanke na Kosovu nisu imali ni jedan, pa je to dovelo do svega ovog. Znate, ovi su problemi nasleđeni pre 40-50 godina i vjerojatno se neće rešiti u narednih 40-50 godina. Ali ovo, da gospođa insistira da bude informisan o dnevno političkim stvarima. Znate, to je ono, evo, sad iskreno pročitajte šta je bilo pre 10 godina. Pa to su sve teme koje zaokupljaju jedan dan, eventualno pola dana. A borba o zdravlju, priča o zdravlju, o natalitetu, znate, to kao da nikog ne interesuje. Onda sam, znate, prosto se pomislim, ima li uopšte svrhe onda da mi pričamo kad su ljudi željni od toga ko će da pobedi na izborima, koja će stranka da ima više. A vi znate, ono od čega se živa, to je da imate zdravlje, negde stavljate u 5. i 10. plan, i eto, možda je to odgovor na sve ovo što nam se dešava u životu. Da, pretpostavljam da kada smo bolesni, da nas manje interesuje ko će biti, da li gradonačelnik, da li potpredsednik vlade. Znate, ona čuvena i možda najistinitije uzrečica, kaže, zdrav čovjek, kao gospođe, vjerojatno ima milion želja, bolestan, samo jedno da bude zdrav. Ali, kažem, možda je naš životni usud upravo ovo što neki drugi ljudi u nekim drugim državama, pa čak isti naši ljudi koji kada odu vani o tom zdravlju mnogo više vode računa, ta priča o tome ko će biti, zašto će biti, kada to je sve dnevno politički, to sve svede na 2 dana, 3 dana i tako. Ali eto, to je ono što naš narod, eto, čuli ste i sami ženu koja priča o verovatnom zdravlju, dođu kao 10. tema. To verovatno više ne priča sa svojim prijateljicama, ali njoj je mnogo bitno ko će biti gradonačelnik, ko će... Dobro, što ljudi isto čudi. A da vidimo šta kaže naš naredni gledalac. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, u programu ste, izvolite. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam htio da vas pozdravim i da pitam doktora. Dete pre izvesnog vremena, mislim nekoliko godina, rođeno sa dijagnozom artrogliposis. Doktor, verovatno zna šta to znači. Artrogliposis. Dobro. Da li je moguće da dete čija je trudnoća, mislim, majka pratina od 4. do 9. meseca, gde su i u privatnom i u državnim klinikama rađeni oni ultrazvukovi snimci, da niko nije primetio, a dete je rođeno sa ovim, kako se zove dole, na nogama ovim, kako se zove, uvijenim ovim,
stopalima gde se stoji, sa rukama gde su, ovaj, kako se zove, šak i ovo ostalo, toliko uvučeni unutra da oni operacijama ne može da se ispravi. Da niko to od nije mogao da primeti. Važno je da su i privatni lekari gde uzimali pare za svaki snimak i za ostalo po 100 evra i ovaj, kako se zove, i govorili da je sve u najboljem redu. A dobro. To je, znate zašto? Ne samo zbog nas, zbog buduće generacija, jer sada mora država, Beograd, grad, za takvu decu da plaća, ako idu u školu, a sve je mentalno u redu, mora da plaća i onoga, kako se zove, personalnog asistenta i da daje mesečnu nagradu i sve ostalo. A kad smo ministarstvo zdravlja podneli zahteve za sve to, oni kažu, mi to ne vidimo, neke greške lekara, vi podnesite privatnu tužbu pa se tužite. Ako doktor ima neki odgovor za to, makar za neke buduće generacije, da se obrati pažnja na takve stvari. Hvala, hvala što ste se javili. Pa evo, drago mi da ste se javili i upravo je početak ove emisije sa moje strane krenuo na tu bukvalnu ozbiljnost o kojoj treba da pričamo, jer zdravlje i sve vezano za zdravlje je najvažnije i najozbiljnije pitanje, pitanje svih pitanja. I upravo o čemu smo na neki način nagovestili, te predrasude, zablude, kontroverze, se tiču toga da smo previše neozbiljni prema samom sebi. Upravo ovo o čemu ste vi rekli, komplikacije te vrste za to dete je 100%. Znate, možda će neka žena u odnosu na onu prethodnu reći, pa mene te, znate, to ne dotiče, to se desilo nekom, ali za to dete, za tu porodicu, to je veliki problem. Ja sad neću da vam stajem na muku pa da kažem da je to, zato i postoje ti validni ultrazvukovi da se otkriju te, makar te fiziološke malformacije, nešto što ukaže na eventualnu sumnju, pa svi ti dijagnostički testovi koje mi sprovodimo, upravo da nam se ne promakne ovaj slučaj. Ali to je nekako dobilo dimenzije, ozbiljne dimenzije, da takvi slučajevi uglavnom isto kao i ovi dnevni politički budu aktualni jednog dana ili samo za tu porodicu. Olako se pređe preko toga, ali činjenica to može da zadesi svaku trudnicu, svako dete koje se rodi, treba bude alarm da ovo o čemu mi stalno i potenciramo, da ljudi shvatite, zdravlje je mnogo ozbiljno, ne postoje bez veze svi ti protokoli, procedure zbog čega ih mi izvodimo, upravo da nam se ne bi ovo promaklo. Jer ovo kad se desi, znate, za to dete i za tu porodicu je jedna velika komplikacija sa kojom će ceo život da se vodi. Imam negde utisak da se preko toga tako olako prolazi. Kažem, zato i pozivamo i apelujemo svo vreme. Svi ti ultrazvukovi, sve te metode nisu bez veze. Nauka je otišla toliko daleko da upravo i te testove radimo da nam se ne bi ovako nešto desilo. Da, žena je rekla da je posjećivala i kako privatne, tako državne ordinacije i da je to nekome promaklo. Je moguće da se dogodi da neko uradi sve analize i da prosto ne bude vidljivo da će doći do nekih... Neke fiziološke stvari prosto ne bi smele da se dese. Kod genetskih malformacije to malo drugačije, zato što su oni upravo vezane za malo osjetljivije metode. Znači, ti testovi koji se izvode nisu rutinski. Ono o čemu mi isto apelujemo, da se ti testovi kod tih visokorizičnih trudnoća budu bukvalno rutinski, da to ne mora, da nema potrebe da se one izvode ili u inostranstvu ili da se kod nas rade privatno i da to košta puno. Nego kažem da treba ozbiljno o tome povesti računa, da ti testovi koji su visoko dijagnostičko tačni budu dostupni svakoj onoj pacijentki koji to treba uraditi. Znate, mi kao što olako prelazimo preko toga da su nam domovi zdravlja samo usputna stanica gde neko treba dođe po uput da bi se došlo kod nas, mislim da od početka na tom putu u tim metodama i dijagnostičkom postavljanju dijagnoze, svaka karika je važna. To je treba prvo da primeti doktoru doma zdravlja. Ako mu nešto nije jasno, da na neki način signalizira, da pošalje ženu na dalje metode. Pa ako u nekom sekundarnom zdravstvenom centru to opet nije moglo, postoje te klinike gde se izvode ti testovi. Ali znate, da u tom nekom hodu često se napravi greška koja može onda da bude ovako fatalna. Imamo neko na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Da. Dobar dan. Evo, ja sam jedan malo specifičan slučaj. Ja sam i mlada mama, i stara mama, i mlada baka. Da, lepo.
imam 20 godina razlike između ćerke. Sad ću vam samo reći, moj motiv je bio da rodim dete. Ja sam bila neki 4-4,5 meseca, ono prelazna doba, 40 godina. Desilo se da sam saznala tada da sam trudna, ali je bilo već kasno za, da se uradi nešto. I danas mi je isto jako teško da to o tome pričam, ali ovo je čisto primjer da dam. Ove, ja sam rodila dete, znači to je bilo već skoro 5. mesec trudnoći. Ujutro sam se spremala da idem na pobačaj, tako zvani, ajde da tako kažem. Onda sam slušala radio vesti, Albanka je rodila dete, ja sam se bojala toga da sam stara. Albanka je rodila dete u 59. godini. I ne znam koje dete, ne mogu da se setim. Ja sam onda sebi rekla, ako je Albanka rodila, ja ću da rodim u 40, da nas bude jedno bar više Srbina. Eto, to je to. Sada, još jednu stvar. Dete sam rodila u 8. mesecu trudnoće. Sve vakcine su bile stopirane. Dobila sam u startu 5 godina ono porodiljsko bolovanje radi nege deteta. To je bilo 88. godine. Bio je zakon koji je dao mami bolovanje od 3 do 5 godina na osnovu lekarske komisije. Toga više nema. Znači, sada mame imaju i tu neki problem, da kažem, ove mlade mame. Druga stvar, meni su detetu bile stopirane sve vakcine, ne znam iz kog razloga, do 3. godine. To je radila na njoj doktorka Živković, vi ste verovatno čuli, doktorka Radovanović, Štarkl, tu su bili jedna ekipa stvarno stručnih lekara. I tek od 3. godine je počela da prima vakcine. Dobro. I ne znam, oko ovih vakcina, to sam htela da kažem, toliko se diže neka prašina, da kažem tako, ne znam zašto, ali mislim da je povod ovog sad što se dešava, priča o vakcinama, mislim da je tu povod, jer se sećate da je bilo pre jedno par meseci, sumnjive su bile sa Kube uvezene neke vakcine, da su bile pred rokom isteka traja. I to je bio razlog da se toliko oko tih vakcina, ne znam, diže da li da se vakcinišu deca, da li ne. Ja ne znam iz kog razloga je mom detetu bilo, pošto je tako bila rođena dva, preeklampsiju sam onu dobila, vi znate šta je to. Dete je 3 puta reanimirano, 900 grama, u 8. mesecu, sve. To je danas jedna tako krasna devojka, završila fakultet, sve. Znači, ima nekog izlaza, uvek hoću da kažem. A sad svi kažu, pa ne mogu, pa nemam sredstava i ne znam iz kog razloga, nije mi jasno. Da. Hvala što ste se javili, ja sam htjela da čujem epilog priče, ali evo vi ste sami rekli, to je jedna zdrava devojka koja je završila fakultet i to je najvažnija, mislim, u čitavoj priči da treba da kažete manje. A meni je posebno drago zato što je slušatelj, u stvari gledateljka rekla da je čula negde na radiju u tom trenutku nešto što je iniciralo, pa ako ovakvim razgovorom sad upravo dok ovo pričamo, neko od budućih majki ili trenutno majke, da navedemo na priču da treba da rodi, naša misija je nekako imala smisla i stalno imam taj utisak da vredi pričati, ponekad možda to zvuči da ćemo otići u dosadu, ali znate, kao vezano za ove vakcine, mnogo se priča o nekim stvarima, možda nismo i ni mi kao doktori jasni. Ja ću samo reći, vezano za te vakcine, to su tada bile vakcine našeg Torlaka i te vakcine su se pokazale unazad 50 i 60 godina kao možda najbolje vakcine koje su postojale, ali onda je nekom smeto taj Torlak i to treba jasno reći i mi smo od nečeg što je bilo nacionalno blago napravili opet jednu. I opet smo sami sebi krivi, znate. Tako da, eto, za čoveka od sluha kažu i komarac je muzika. Neka ovo neko shvati kako god hoće, ali činjenica da smo nekad više verovali i lekarima, više smo polagali računa to što kažu. Znate, sad se postavlja s pravom sumnja na sve. Ja sam jednog dana ovdje u emisiji vašoj rekao 60. godina kada uđe lekar na neki stadion u Nikšiću, ceo stadion izađe i aplaudira tom istom lekaru. I sad imate novine koje, ne kažem da ni tada nije bilo grešak, ali sve smo devalvirali. Devalvirali smo priču o porodici, devalvirali smo priču o zdravlju. Eto, nekom je važno ko će biti, čemu će se nadati.
a ne to da mu je ugroženo zdravlje, da razmišlja i ovo što je divno primetila. Mislim da je država tad bila, i to mora da se jasno kaže prema porodiljama, znatno blagonaklonjenija, u smislu da je, da je vodila računa da ta žena makar 2-3 godine bude uz to dete. Znate, sad čini nam se da, da će firma propasti ako za 6 mjeseci se ta ista majka ne vrati u tu firmu. Sad ja postavljam onako pitanje više kao čovjek, ne kao lekar. Šta nam je važnije, da ta deca odrastaju i budu makar u tom početnom periodu uz majku? Često se dešava paradoks da majka mora da prekida laktaciju, zamislite, da mora da, da prekine sa dojenjem da bi se vratila na posao. I onda bi ja volio kao država da postavim pitanje šta je važnije za to dete, da li ta majka da radi 6 sati u nekoj firmi, da kucka neke, neke izveštaje ili da to dete. Znate, treba iskren biti o svemu, sve može da se sredi, ali mislim da većinu stvari smo sami krivi, da nam se to vraća kao bumerang i da onda i plaćamo kaznu sada. Pa da ne govorimo o tome, i to smo pominjali u ovoj emisiji, da sada kada popunjavate neki formular za posao treba da navedete jeste li trudni i da li planirate da ostanete da, trudni. Pa sada ako, plan, verovatno, ako planirate niste podobni za taj posao, jer to je znak da ćete ići na, na bolovanje. Znate, ja pre jedno mjesec dana kada sam trebao da dođem isto u ovoj studiju, ja sam čuo vest koja se kasnije ispostavila da je tačna, da da određeni broj žena koje su trudne ili su na porodinskom u jednoj velikoj državnoj firmi ostaju bukvalno bez posla. I da sam se prosto negdje pitao da li onda ima svrhe da mi pričamo o ovome. O Air Srbiji govorite, pretpostavljam. Mislim da je ta, iskreno, verujte mi da ne. Ali sam, na, i onda sam volio da čujem odgovor, da neko dođe da kaže pa koja je svrha svih ovih onda naših i razgovora i priča ako će u istom trenutku da se dešava. Mi plačemo, kukamo na sudbinom i na, na, na pitanjem našeg nataliteta, a onda jedna ozbiljna državna firma radi nešto, seče granu na kojoj svi sedimo. Znate, to su neki paradoksi. I onda tog dana to uopšte nije bila vest, malte ne. To je nešto bilo neki mali podnaslov. Eto, i sad gledam sve i svašta se piše. Pa vama bih da je to prokomentarišem. Pa da vam kažem nešto, uvek ja nisam, znate, neko ko po prirodi stvari gleda odmah crno, volio bi da se te stvari provere. Čini mi se da mnogo se tih žena javilo koje ste stvarno doživjeli tu sudbinu i onda bi volio da, da, da neko izađe da kaže ovom narodu da li je to istina prvo, onda da li je moguće da, da mi u situaciji kada, kada bukvalno se borimo sa opstankom, neko ima važniju stvar za, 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 po pitanju i to, tih žena i te države, a da tim ženama upravo ovo što je gospođa rekla, ne, da mogućnost da makar 2 godine bude, jer mislim da je to optimalno vreme, kada većina majki i doji, kada ta deca upravo ovo što veće stiču taj početni imunitet. Znate, nije bilo bez veze da, da se nisu odmah deca vakcinisali, od nekih stvari da, ali vi ne možete i sada da vakcinišete dete ako dete nije apsolutno zdravo. Znači, taj imunitet koji hoćete da pospešite, vi ne smete dodatno da ga ugrozite. Pa to je prvi postulat zdravlja, da ne ugrozite već postojeće stanje. Tako da, mnogo stvari, znate, može da se uradi. Mislim da, da je samo pitanje koliko vi to iskreno pre svega želite i to koliko vam se veruje. Ja često pomislim da uopšte nije ni bitno šta mi i pričamo ovde. Možda će to već večeras biti bajata vest. Ali ako nekog natramo ko odlučuje o našem zdravlju da posle ovakvih stvari sedne i razmisle, a mislim da jesmo, e onda to ima svrhu. I sve ovo što smo pričali je nekako dobio taj neki epilog. I onda uopšte nije bitno ko je to započeo. Da li je Pera, Mika, Vanja, bilo ko. To je važno da negde zaživi, da ovaj narod ima konkretne koristi od toga da tim ženama 2 godine, makar ova država omogući da mogu da osustuju bez bojazne, da će biti... A to je najmanje što ova država može da uradi za te žene. I uopšte i to je na kraju briga o zdravlju. Da ne pričamo o nekoj pomoći. I briga o potomstvu. Da, pa naravno. To tek. Dobar dan, poštovanje. Ni moje ništa manje. Puno vas pozdravljam oboje. Hvala. Vas kao voditeljku čak sam počela da volim, zato što svakog dana gledam naravno emisiju. Doktoru da se zahvalim, jer prvo bih rekla, iako ga lično ne poznajem, da je mnogo dobar čovek, jer meni faca i boja glasa govori dosta o čoveku. Ali, mislim, žena sam koja baš čovek priča o tome, a ova gledateljka koja se javila da pita za nekog političara,
Samo doktoru da kažem, pošto je dobar čovjek, verovatno će me razumeti. Recimo, ja sam jedna od tih žena koja je zbog čisto svoje gluposti ostala bez dece. Mada me sva deca vole, to su tuđa deca, a u stvari su moja deca, zato što me vole. Čak neka deca me više vole nego svoje sopstvene roditelje. Pa imam nekad problem šta sam im uradila, ako nisam im ništa uradila, nego sam spustim na njihov nivo. A šta hoću da kažem? Da je u pravu i doktor koji ovo priča, što priča, a u pravu je i ova gospođa, sad ne znam iz kojih pobuda je ona želela da dođe neki političar, jer ja želim, ja imam neke druge recimo probleme, imam probleme recimo zdravstvene, operisala sam dojku i sada recimo kad dođem kod moje doktorke opšte prakse, ona mi da uput naravno za onkologiju i tako dalje, ali mi recimo ne da dve kutije leka koje su mi prepisane, znači od strane specijaliste, nego po, ne znam, socijalnom je jedana kutija dovoljna za mesec dana. Ja da se ne bi naravno sa njom svađala, ja drugu kutiju kupim. Šta hoću da kažem, ono što je žena rekla za političara, i mene, ja sam obišla celu Evropu, Kanadu i Australiju. Znači, tamo zaista ljudi ne znaju ko je predsednik, ko je potpredsednik, ko je premijer i tako, i ne interesuje ih. Ja želim da doživim taj dan, pa neka živim 7 dana posle toga, da se i ovdje ne zna ko je predsednik i premijer i ko je, ne znam, ministar i tako dalje, ali zato da se zna kad se ode kod opšte prakse, ako je napisano dve kutije, prepiši dve kutije, ako ti tražim uput za to i to, jer ja ne tražim da idem tamo kod lekara da bi čekala kao luda nasa, nego tražim što mi treba, zato žena i pita ko će da bude od političara, jer i meni je više muka, ali verujte, mislila sam danas da me pogrešno doktor ne shvati. Drago mi je da čujem, bez obzira što ja nisam majka, ali volim da čujem, da bi rekla nekoj svojoj drugarici koja recimo greši, kao što kažem mojim drugaricama, nemojte da budete glupe kao što sam bila ja, jer sam ja ostala bez dece tako što sam čekala posao, što sam čekala da sve ide, kako bi stari ljudi rekli, sve da ide svojim putem. Po redu, jel? Međutim, to nije išlo pitanje svojim putem, čekajući ovaj posao, za koje žene i danas imaju problema, eto, dobijaju otkaz i tako dalje. Prošlo je neko vreme, nisam bila hrabra kao ova žena da rodim u 40 i kusur, neke su rodile i tako dalje. Tako da vam se puno zahvaljujem i želim svim srcem i svom dušom da zaista konačno, to će teško naravno, ali da dođe, da bude jedan red, redosled stvari, ne može da bude preći džemper od majice. Znači, i to želim. Puno vas pozdravim i hvala vam što ste me saslušali. Hvala vam što ste se javili. Pa, prvo, ono, kako je počela gledateljka, to je da ne može baš sve jedna majka da rodi. To je uzrečica koja nije slučajna i drago mi je da, bez obzira da li ste vi rodili ili niste, imate taj osjećaj prema deci i većina ljudi ima prosto, to je nešto što je najplemenitije, najčistije i svi se nekako i odnosimo prema toj deci tako. Što se tiče ovog drugog pitanja, da ta priča o politici, to jeste tako da mi u stvari i vodimo računa i pričamo o politici zato što sve se nadamo da će i ona zavisiti od toga da li će Pere ili Mika biti gradonačelnik, da li će ovaj ili oni biti predsednik. Sve dok bude tako, mi ćemo i voditi računa i pričati o toj politici. Kada to, ako jednog dana bude nebitno, znači da će taj kogod da bude morati da sprovodi politiku onu koja je opšte dobra i opšte prihvaćena, onda će nam to biti 10. 50. ili već koja tema. A drago mi je, u stvari nije mi drago što sam na izvestan način ste potvrdili ono o čemu isto mi pričamo, da mnoge žene iz svog nekog prosto egzistencijalnog pitanja, a to je pitanje posla, ne odluče se na to potomstvo i one uvek po prirodi stvari posle dođu u situaciju da se kaju, jer znate, to je ono šta uraditi u tom trenutku. Mnoge žene posle imaju divnu karijeru i divan posao i tu egzistenciju na neki način obezbeđenu i osiguranu, ali ta... Dođu kući i budu same.
ta prosto potreba da se ostvare i da budu majke je nešto što je mnogo jače i onda... Ali mi smo tu da upravo to, da država i svi mi omogućimo da dolazak do potomstva ne bude skopčan. I ovo što je divno primetila ja iz svog ličnog iskustva, jer moja majka je isto korisnik takvih usluga, recepata i čekanja u domu zdravlja. I verujte mi da vas razumem i znam, mislim i da se po tom pitanju mnogo može od toga uraditi. I znate, ponekad mi je strašno žao, ja mogu i da sačekam i verovatno i vi, nije problem. Ali znate, kad vidim one stare ljude, preko 80 godina, koji nepotrebno čekaju po 2 sata u čekonici, e, to je pitanje možda za sve nas. Da li to treba tako? I to treba neko konačno jednom isto, ko što rešavamo pitanja za neke druge stvari, da li je stvarno moguće da... A uvek ćemo, svako naći doći u situaciju da sutra ili za neko vreme ima tih 80 godina pa da čeka. Znate, svi mislimo da se to dešava nekom drugom. Pa svi ti ljudi su neke naši roditelji, neka naša porodica. Pa i mi ćemo sutra biti u toj situaciji. Znate, i tu treba da menjamo svest. To kad vidite da neko čeka nepotrebno, to morate shvatiti kao nešto što će vas sutra da čeka. I tu smo mi možda kao lekari dosta hendikepirane, jer to u većini stvari ne zavisi od nas. Procedura, uvođenje nekih novih informacijnih sistema, sve to zamišljeno dobro, ali to verovatno ne ide onako kako treba i to pravi dosta smetnju nama. A nama je, verujte mi, posebno krivo i kada vidimo da su te čekonice pune, a zamislite još kad su tu i urgentni slučaje, kad je to uskopčano i sa brzinom izvođenja neke hiruške intervencije, onda je to još i teže. Vanja, drago mi je što na neki način broj poziva govori o tome da nam ipak stalo do zdravlja. Znate, ima razlike. Kada nam gostuju političari, iako i tada ima i pitanja i nekih nedoumica, ali svakako prednjačite po broju poziva. Dobar dan, poštovanje. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ja pozdravljam sve u studiju i divnog doktora koji... eto, tako iznosi svoje divne... Nego, htela sam da vam kažem da ja sam majka ćerke koja je operisana predno 10 godina u GAK-u Beogradu, ako vi radite tamo, je li tako? A Višegradski ili Narodni front? Molim? Višegradski ili Narodni front? Ne, Narodni front. Da, tu sam. E, divni lekari, imam divno iskustvo stvarno i osoblje i sve je proteklo, hvala dragom Bogu, u najboljem redu i sve. Ali sam htjela da vam kažem da moja ćerka, kada je došla u tu, ona se pre toga imala je redovne kontrole, ja zovem iz Kraljeva. Redovne kontrole, verujte mi, ali kod jednog privatnog lekara, ja kao majka, ja kažem, sine mili, krvariš toliko puta, pa jesi ti završila neki fakultet, šta si, ja dok sam radila, imali smo redovne kontrole, pa zari, ali kaže, mama, pa idi, reko, u ambulantu kod lekara. Kaže, ja idem privatno, nemam vremena, mama, da odem u ambulantu, pa idem kod doktora, on mene, kaže, stalno pregleda ultrazvuk i sve i kaže da je to hormonski poremećaj. Ona je tada imala 35 godina. Pa kako, reko, sine, hormonski, ja laički, kako, jel ti radio Papa Nikolau? Pa kaže, nije, sve se vidi na ultrazvuku. Aman, dete, ja ne znam, možda se vidi. Ali zašto ne... I to je sve tako bilo, tako hoću ovo da vam kažem. Kada je došla u Narodni front, nju su pitali ovo. Dete, jel si ti ikada bila kod lekara? Eto, to su je pitali. Ovo je stvarno, ja kažem, poražavajuće. I posle kada je odlazila na kontrole i kada je sve to bilo... Svi lekari, verujte mi, tu iz Beograda, ja ne znam kako su, kako oni to znaju i šta, da li se i drugi žale, ali svi su joj rekli, pustite je, nije ona kriva što dolazi iz Kraljeva. Pa zar je to moguće, doktore, to mi kažite, molim vas. Eto, vi ste isti fakultet završili kao i vaši svi. Zar je to moguće da mi toliko budemo na lošem glasu ovde u Kraljevu? Hvala vam najlepše, molim vas, izvinite. Pa jeste, drago mi je što sam ovo razumao kao vrlo veliku pohvalu za moj kolektiv, na koji sam inače i ponosan. Ali opet hoću da, ne samo iz skromnosti, hoću da
verujem i verujem da i u celoj Srbiji postoje jako kvalitetni ginekolozi i u tom Kraljevu i svuda, jer oni su na neki način i deo nas i naša škola. Znate, možda i od jedna od zabluda i predrasuda koje smo trebali da pričamo, a proći na cele emisije, da žene često misle da je dolazak u Beogradu spas. Nažalost, često se to tako nekako upravo desi zato što ti zapušteni slučaje. Znate, Srbija se svela nekako na 2 sata gore-dole, pa je nekako i najkomotnije kolegama da sve što je možda onako rizično pošalju za Beograd, većina tih slučajeva se apsolutno može i završava u tim zdravstvenim centrima, kažem, koji još jednom su jako osposobljeni. Ali eto, kad se desi ovako, onda to bude vezano verovatno za tu predrasudu da smo mi sve mogući, da sve možemo da uradimo, a da je tamo negde zakazao. Verujte mi, greške se dešavaju ovdje u sred Beograda, ali ono što je mnogo važnije, uopšte nije bitno gde se dešavaju greške i da o tim greškama treba pričamo otvoreno, kao što mi pričamo, bez ikakvog razloga da ćemo nekom biti trn u oku ili ćemo i ovim izazvati bilo kakav animozitet. Znate, mene nije bilo sramota da u prvoj svojoj rečenici pročitam ovo. Žalosno je što kad se takve greške dese, da i one budu, čini mi se, preko njih se olako pređe i prođe, a jedna gledateljka je divno rekla, neka to bude usud, da se to više ne dešava, nekako je to na neki način bude povod da se takve više greške ne dešavaju, pa sve ovo imalo smisla. Jer opet ponavljam, uopšte nije bitno da li će se zapamtiti ovaj razgovor, ali ako na ovim razgovorom iniciramo makar jednu ženu da ne ode da uradi taj abortus, makar jednog doktora da se više zaokupi problemom te pacijentke, i u presudu koju sam sad pročitao ovde stoji da su oni kažnjeni zato što se nisu adekvatno i dovoljno posvetili. Čak i taj zakonski, a vi morate da se svakom pacijentu posvetite kao da je on jedan jedini. E, to je ono što nama treba. Da obim posao ne bude da trpi kvalitet, znate. Onda mi imate doktor koji imaju po 50-60 pacijenata. Ne kažem da to treba da bude razlog da se naprije omakne neka greška, ali to kad se desi za tu ženu je jedino važno. Pa dobro, i vi ste ljudi od krvi i mesa. Apsolutno, da. I zato treba da pričamo o tome javno. Znate, ne postoji greška se dešava, verujte mi, i u najboljim zdravstvenim centrima u svetu. A ono što je meni posebno, pošto sam i video kako funkcionišu ti zdravstveni centri, je da ovaj narod mora da bude srećan, makar još jedno vreme ili zadovoljan, jer verujte mi, ne zaostajemo skoro ni za čim i zato mi je krivo kada se ogromna sredstva, a mnogo važnije od toga, mnogo vremena gubi da se neki ljudi, neka deca upućuju u inostranstvo, mislim da za to nema razlog, osim što se odlivaju ogromna sredstva. Znate, mi smo, ako smo u bilo čemu bliži tom svetu i Evropi, to je po pitanju naše medicine koja ne da se često ide u korak s tim, nego smo, verujte, u većini stvari možda i iznad. Upravo zbog toga što je nas ta muka, kada to kažem, improvizacija večita učinila da, pa mi smo negde na kraju krajeva bili i uvek smo u tim ekipnim sportovima najbolji. Iako smo malena zemlja i malen narod, u većini sportova smo možda i najbolji u Evropi, jer ta kolektivnost nas učini u stvari da dajemo maksimum iz sebe. I to je jedna od zabluda, od negde preko je sve bolje, negde preko je sve kvalitetnije. I tuđe sve slađe. Možda nešto jeste, ali uglavnom nije. Zar ne? Pa složili se. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Izvalite. Nisam se uključila od početka, pa ne znam da li se jedan doktor pitam vezano za neku terapiju. Smeta. Sve smeta. Evo, ako ja sam bila dva IVF-a u Narodnom fondu, i interesuje me, tek posle toga mi je rađena genetska ispitivanja na trombofiliju. Na što sam nađena u stvari heterozigotna za PAI 4G kroz 5G. I sad ne interesuje, meni je rečeno samo da je dovoljan aspirin, pošto su sve ostale analize koje su rađene pred IVF bile u redu. Da li je dovoljan samo aspirin? Kažete mi, ste prošli naš genetski konzilijum? Ne, nisam ponovo išla, samo su mi rekli da to uradim, pošto sam bila na dva IVF-a koje u to vreme je bilo
nije moglo više, tako da sam tu prekinula sve. Jedan od odgovora, upravo odgovori Tamari, a to je da kod vantelesne oplodnje, uopšte kod pokušaja da se ostvari trudnoća, često se prenebregnu takve stvari. Pa i trombofilija do skoro bila bolest koja je nekako vezana za tu bolest krvne loze, a ne da je i ona jedan od velikih razloga, ponekad i odlučujući da žena ne može da ostane u trudnom stanju. Zato vas pozivam da obavezno sa svojim rezultatima, aspirin jeste lek izbora, ali u svakom slučaju da se javite na naš genetski konzulent koji je petkom, pa ćete videti i dobit ćete adekvatnu terapiju. Dobro, a sam recite da li treba da se zakaže ili... Ne, genetski konzulent se petkom rešava, tako da samo dođite. Eto, čuli ste, dođite u petak. Ja, evo, da iskoristim još sekundu, dve koliko još imamo. Jedan od razloga zbog kojih se uvek vama nekako javim i rado dođem u emisiju je da mi se desilo da sam sad u Austriji doživio da sam u jednom velikom centru bio prepoznat, iako sam imao i veliku kapu i šal i svašta nešto, od čovjeka koji gleda redovne emisije. I moje obećanje bilo, pošto je na najneverovatnijem mestu u Salzburgu, u njegovom strogom delu, strogom centru, od strane nekoga koji čak i po naglasku ne bih rekao da jeste sa ovih područja, ali nisam siguran odakle, ali toliko sam se toplo, ljudi koji su bili oko mene znaju koliko sam se lepo osjećao, zato što pre svega to govori da ovu vašu emisiju stvarno gledaju ljudi vani. Bilo mi je posebno drago što me propustio uz jedan komentar, doktore, uvek treba propuštati, pa makar i u Austriji. A to govori da sve ovo na kraju ima svrhe, ima smisla i mi ćemo pričati o ovom, pa ponekad možda i neka žena koja je mislila da su interesantni politički možda ostane do kraja emisije i odgleda ovo, jer ovo je život. Sve ostalo su manje važne stvari. Da. Nekako, pa verujem da je naša gledateljka ostala, obzirom na to da je rekla da nas prati redovno. I eto, kada na neki način, pa može se reći i nametnete ljudima neke teme o kojima možda nisu razmišljali kroz razgovori, kada im neko to prezentuje kao što to činite vi, očigledno, na jedan dobar način, onda možda dođe i do nekog pomaka. No, Vanja, meni je ostalo što toliko vremena, ja moram da se ostanem, sve vreme gledam u jedan naslov koji je tu pred vama i baš bih volila, jer pričamo sve vreme o tim porukama koje šaljemo našim gledateljkama. Iz ovog studija zaista se čuju dobre poruke, između ostalog, zahvaljujući vama. Ali kada na neki način imamo situacije kao što je situacija iz novina, gde je jedna trudna žena u jednom reality programu izvrgnuta sramoti, uvredama, stresovima i tako dalje. I sada pročitamo da će dobiti 30.000 evra da se porodi u realityju. Pa šta je to? Ja iskreno mislim da smo mnoge stvari obesmislili, učinili teškim, sama pomisao da, znate, porođaj je jedan divan čin za svaku ženu. Kao što je, skoro su me pitali novinari, koliko se vi zalažete da se porođaj ponovo vrati u te neke kućne uslove. Verujte mi, kada sve dobro ide, skoro da je nepotrebno da doktor i babica prosto figuriraju tu statiru. Ali tako to može da bude ozbiljna stvar i ozbiljan zahvat i ozbiljne komplikacije, da su često nekad i sekunde i minuti su pitanje da spasiti tu ženu i to dete. Ne bi volio da se ta žena igra sa tako ozbiljnim stvarima. Znate, nemojte da i to što je najsvetije i što je nekako najdraže da obesmislimo toliko da i od toga pravimo predstavu i reality show. I to da prodajemo. Plašim se da mi od svojih života pravimo reality i znate, to su stvari preko kojih i ova država i vi kao mediji ne smete da predstavite. Postoji neka granica preko koje se ne ide. Da.
Hvala vam, Vanja, na izdvojeno vremenu i na poziv. Kao i uvijek divnim porukama koje ste branili našim gledateljkama, ali i na odgovorima. Od vas uvijek dobiju konkretne odgovore. Nema laži, nema prevare i nema diplomatije. Da. Hvala vam još jednom. Poštovani gledaoci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije. Vidimo se i sutra sa početkom u 10 časova. Imam fantastične goste. Želim vam da provedete prijatno ostatak današnjeg dana, kao i uvijek ista poruka. Uz ljude koje volite, ali ono što je također važno, uz ljude koji vole vas. Doviđenje, prijatno.